Zdravo ljudi, dobrodošli u moj posljednji vlog iz Košice, Slovačke. Nije mi bila namjera da danas snimam, ali kada sam se setila da je ponedeljak, a mi u petak idemo, ne u petak, u petak Nikola ima posljednju utakmicu, u subotu idemo nazad za Beograd, a ovo putovanje mog vlogovanja YouTube-a je započeto ovde, pa rekao bio bi red da imamo jednu celu priču i da zatvorimo ovo putovanje sa posljednjim vlogom. Tako da vam neću snimati samo danas, nego će biti par dana, sve do petka najverovatnije, dok ne budemo krenuli za Beograd. U subotu mi ćemo sada ići napolje, malo na kafu. Videla sam da se otvorila nekako posle stičarnice ili samo prodaju sladolede, nisam sigurna pošto sam samo prolazila, ali je uvek bila gužva, tako da verujem da je dobar sladoled, kolač, ići ćemo sada da probamo kad smo već ovde i kad se otvorilo, da vidimo čemu toliki redovi. Izvinite na ovom neredu, prosto to je tako kada imate bebu, dete, igračke su svuda oko nas, iako ga to najmanje zanima, ali eto, danas se družimo. Nadam se da će ovaj vlog biti zanimljiv. To. Idemo sad napolje, ćao. E, šta sam obukla, pokazat ću vam kad budemo izašli. Inače, htjela bih da vam pokažem omiljene miđuše u posljednje vreme. U pitanju su ove. Kombinacija roze, belog i žutog zlata iz Babića. Ovo će biti malo kombinacija prvi put sa telefonom i sa kamerom, zato što mi je prazna baterija na kameri, puni se, tako da nadam se da će kvalitet videa biti ok. A inače, ako ikog zanima, na ustama imam kombinaciju Fenty Beauty Carmina Unbutton i MAC-ove Sore olovke. Pokažem šta sam obukla, imam zeleni komplet iz Zare, Ripley patike bele, Mona bela torbica, i naočare su Fendi. Filipe, šta radiš, sine? Malo si musava šargarepice, jel? Pospatraš devojčica? Mi smo seli tu na kafu, Anoga i Nikola. Čekamo da stigne, za to vreme da malo Filip prošeta. Kod katedrale su. Piki? Sine? Gdje ti je tata? Evo stigla kafa, Nikola kaže da je top. Svako svoje piće. Filip ima šargarepicu. Zato i mus. Keks. Inače, sad pričam Filipu. Kako sam lepo mesto izabrala, dobra kafa, pošto me njegov tata uvek zeza, kako zabrljam prilikom odabira i hrane i mesta i svega. I rekao, hajde sad, pohvalim sam u sebe, kad eto njega proziva me, kaže, pa nisam ja sisao vesle, ja znam da si ti ovdje sela zato što hoćeš lepu sliku, hoćeš da snimaš. Ali stvarno mi se učinio simpatičan kafić, oboje smo komentarisali kao morski, onako na primorju. Baš, baš lepo, jedva čekam i da idemo na more. Nadam se da će to biti sve kako treba. Nikola me posavetovao da uzmemo keksić. Ali kaže, moraš da, ne tako samo da ga pojedeš, nego da umočiš u kafu. Ali molim te, snimi za vlog. Ironičan, jer ovo, ali su keks dali. Su pretrgli, bre. Mala kafica, mali keksić. Hajde da vidimo. Danas kad jedemo nezdravo, padnemo do kraja. Lepo. Kako moj muž ima ukusa. Stari jedan gospodin. Daj mi to, bro. Las 4, ¿eh?
ne fanno giove. Nećeš taj film gledati. Pokažem što je sladak ovaj prolaz ovde, jer vas podsjeća na manufakturu u Beogradu. S ovim kišobrančićem. Baš je simpatično. Vidi Nikola što ima slatkih lokala ovde. Baš je lepo. Bili smo do Lidla. Seli smo da jedemo. Jako sam plava. Čekamo hranu, sad je velika gužva, nadam se da nećemo dugo čekati. Za belgijsku čokoladu je... Ja sam uzela vanilu Madagaskar i belgijsku čokoladu. Nikola je uzeo pistaće i čokoladu. Bebac nije ništa, još ne jede slatkiša. Uf, a smrde none? Glumac neće za kamo. Pa hel smrde none? Uf, a smrde none tvoje. Uf, a smrde none? Smrde. Dobro jutro, ljudi. Drugi dan snimanja, utorak je. Sad ću vam pokazati 7:35. Ustali smo jer je Filip tako rekao. Nikola će sad uskoro na trening. Mogla bih ja malo da odvežbam. Nego rekao da vam se javim. Počinje već polako da se nerviram zato što su ovi iz kurirske službe trebali da me kontaktiraju juče do kraja dana da mi dostave naočar. Međutim, niko mi se nije javio. Tako da ćemo vidjeti danas. Ako ne budu do 12:00, da ih zovem da vidim šta se to zbiva. Idem sad da se sredim, da se obučem, pa bih ja mogla malo to odvežba. Evo, mislim da ćemo tata na trening i ostanem da se borim sa lavićem. Što? Ćao, Fiki. Danas je novi dan, 15 do 9 je. Tek mi je danas stigao paket. Jako sam srećna, baš sam se bila zabrinula šta je sa njim, jer u ponedljak bio posljednji dan, evo zove me i Nikola pošto njega zvali. Idem da mu se javim, a posle vam pokazujem kad otvorim kakve su naočare. Ovo je omiljena pesma mog sina. Ću vam pokazati koje to naočare sam ja dugo iščekivala. Cela pometnja oko njih, u pitanju su ove Chloe. E, sad ću vam otvoriti da možete lepo da ih pogledate. Poručila sam ih sa Farfetcha. Skuplje su mi naplatili nego što one inače koštaju, zato što... su oni izgleda jedini koji ih imaju na stanje. Joj, kako su lepe! Čekaj ovako da ih pokažem. Kako ti se čini, Nikola? Dobro, Nikola klima glavom, neće da se... Sad ću ja da probam, pa ćete vi videti na meni. Evo možda ovako na svetlo. Joj, prelepe su. Sad ću ja probati pa ću vam pokazati. Dobro, možeš da si. I ljudi, evo su naočare. Kako vam se dopadaju? Meni se baš sviđaju i fora su mi za proleće leta sad. Što dolazi i nešto je totalno drugačije od onoga što ja inače imam u svojoj kolekciji. Pa mi baš ostavite u komentarima ako vas ne bude mrzelo. Kako si vama dobro? Ne znam da li kog zanima, na ustama imam MAC Carmin. Vival Glam 2. I imam... olovku od Jaimine Beauty. To je ova. Fokusiraj. Neće da fokusira. Needed. To je ovo što imam trenutno na usnama. Idemo sad. E da, htjela sam da vam pokažem još jednu stvar. Ovo sam bila stavila pre neki dan. To je Too Faced Injection Extreme. Kao za povećanje usana. I onako pecka kad stavite. Uglavnom, vodite računa. Ja sam Filipa bila poljubila kad smo šetali napolju i zaboravila sam uopšte da to imam jer više mi nije ni delovalo kao da je upilo. Njemu se sve iziritiralo, ostalo mu je crvenilo na licu, tako da ako znate, ako imate osetljivu kožu ili ako imate dete, nemojte da ga ljubite ako nanosite takvu vrstu proizvoda, zato što će iziritirati kožu, pa možda i svaku, ali osetljivu sigurno. Sad ću vam pokazati šta smo to uzeli u DM-u, pre nego što moj sin pojede. Nemoj, Filipe. Esi, ulje za zanoktice,
meni se baš pojavljaju zanaktice zato što često perem ruke i od ribanja raznorazno. Hvala ti što mi pomažeš. Sad ćemo ovo ljudima da pokažemo što si izgrizao. Carmex sa zaštitnim faktorom 15 od jagode. Denk Meat. Ovo volim da ubacim zajedno sa praškom protiv fleka. Evo sad sve vraćamo u kesu zato što moj sin to sve demolira. Kupka, ovu sam vam već pokazala, ovu sam otkrila ovde i prelepo miriše i nego. Neću se truditi da izgovorim nazivnje. Isto tako sam uzela od iste marke i body lotion, tačnije mleko za telo. Drugi miris, Listerine, Cool Mint. Ovo ogromno pakovanje koje ima 1 litar. Onda sam uzela Tony & Guy, ovaj spray kao za beach waves. Za talase, plaže, kako bismo to preveli. Filipe, hvala ti što jedeš to, ali molim te, ako malo da pustiš. Još jedan Carmex. Šta ti imaš u ustima? Prijde, nemaš nešto u ustima? Nemaš. Carmex koji je moj sin isto izgrickao. Ova je od prirodnih nekih sastojaka. Baš lepo. Za intimno pranje ova kupka. Nema ljubavi, sad ću da ti uzmem to i sad ću da sklonim. I ovaj aceton za nokte. Demov. To bi bilo to što se tiče ovog mini demo. Izašli smo na kafu. Što bi rekao moj drug. Ti si zimomorna. Zimomorna, druže, uzela je Nikolić parazmog. On u šoku da mi je hladno. Toko je više smara ovo, da moraš da gledaš u pasulj kako je vreme da bi izašao na kafu ili na piće. Ona mi što ona. Tatin sin. Samo gde je Taja. Hello. Espresso macchiato. Thank you. Yes. Što je nešto gleda? Fiki, Filipe, kuliraš muke. Reci ti mojim gledaocima, kako si ti spavao? Možda samo neka malo prijatnija faca. Ne moraš baš to kao besan si. I tebi se ne sviđaš sunca ni malo. Okej, nećete više snimati. Ćao. Ako ste mislili da sam se šalila, nisam, uzela sam i Filip ovoći pes. On je u skafanderu, ne trebamo, šta će? Je, imam pantalone koje su cepane. Da sam znala, bilo bi hulahopke ispred. Žive u maji proleći. Ljudi, ovo je treći put da ja vama snimam šta sam obukla. Zara farmerke, Zara košulja, Texas jakna iz Mi 60-a, Nike patike. I furla torbice. Malo pre nisam mogla da naši. Sad smo došli iz šetnje, nego smo ja zaboravila iz demo da vam pokažem i ovo. To sam sklonila, bila iz kese da Filip ne bi baš novu hemiju navalio. Ovo mi se najbolje pokazalo kao odstranjivač fleka. To koristim. Alpecin, dopuna. Cif za kuhinju i kupatilo, univerzalno sredstvo. I Persil prašak. Tačnije ovi kao deterđente. A najviše volim one praškaste, nego će mi sad zafaliti za jedno ili dva pranja, pa mi je lakše kad načnem ovo da ponesem, nego one praškasti. To je to. Idem sada Filipu da napravim malo jagodice, da mu ispasenom da mu dam užinu i čujemo se posle. Došlo je vrijeme da se pozdravimo. Ja ću ovdje završiti ovo vlogovanje. To je smanju, ima da mi je copyrightica. Skroz. Ne, možeš skroz, ja mislim da smanjiš, znaš. Samo na mute da ga završim, pa onda... Evo ću ostaviti ovdje, samo da znaš. Hvala svima koji su se do sada prijavili na moj kanal. Posljednji put kada sam provjerila bilo je 153 prijavljenih.
Svi vi koji ste od početka ispratili ovo naše životno poglavlje, putovanje ovde u Slovačkoj, u Košicama, hvala, nadam se da vam je bilo lepo. Ništa, sa sledećim videom se vidimo u Beogradu. Mi za 2 dana putujemo, ja znam da neću imati kada da vam snimam, zato želim ovde da završim ovaj video. Odoh da čistim kuću, da spremam nešto za večeru, da provedem vreme sa porodicom, da malo spremamo za kupanje. Nadam se da ste uživali. Svi vi što se do sada niste prijavili, možete to da učinite na moj kanal. Možete da lajkujete, komentarišete. I tako, pozdravljam vas, pa se vidimo u narednom videu. Do tada, ćao!